Pratite Pirotsku 022 uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Već je sa nama ovdje u studiju gradonačelnik Vladan Vasić. Dobroveče, hvala vam što i ove posljednjeg dana ove stare godine ste izdvojili vremena za gostovanje u našem programu. Dobroveče i vama na pozivu, pa mislim da je ovo već, možemo reći, više godišnja i više decenijska tradicija. Da. Punoletstvo. Da. Kako ste proveli ovaj posljednji dan u 2021. O, dobro, hvala Bogu. Mirno, čini mi se, mnogo mirnije nego prethodnih 365 dana. Da, sve obaveze završene na vreme. Jesu, mislim da smo odradili posao od tamo početka ove godine, pa do kraja punom parom i onako miran i dan. Iako je radni dan. Što je dobro. Da. Iako je radni dan. Nova godina, nema snega, nema one vreve, nije isto kao prethodnih godina. Nekako smo se svi povukli zbog cijela ove situacije. Kakav je vaš utisak? Ja mislim da nekoliko godina unazad imamo neki taj osjećaj da nije praznik. Jedino se čini mi se u prodavnicima osjeća ta praznična atmosfera. Ljudi kupuju ko da neće raditi prodavnice naredne decenije. A ne samo dan, dva. Gužve ne fali, danas smo se u to svi... Automobili, prodavnice, kupovina... Da, uverili smo se. Da, naravno. Kako je bilo? Ovo je bila zapravo još jedna izazov godina koja je bila izazov prošla 2020, a ovo je opet nešto bila drugačije, jer smo nekako, i sada reče i Marija, nekako smo već navikli na celu tu situaciju koja nas okružuje. Ali i dalje to bio izazov za mnoge stvari. Pa jeste, 2020. godina, nekako smo čekali tu 2020 okrugla godina, mislili smo da će biti povoljna, da prelomi nešto na dobro, a desila se ta svetska pandemija. U početku, tamo negde u martu, aprilu smo bili zaista zatečeni i kako da reagujemo i kako da se organizujemo i šta će se sve dešavati. Na kraju krajeva sećate se da je bila i vanredna situacija, puste ulice, ljudi koji su ostali sami kod kuće, do njih je trebalo doći da im date lekove, hranu, i mislim da smo nekako pregurali tu godinu. Onda smo, čini se, podcenili malo tu priču u 2021. godini. Mislili smo da je to iza nas. Nažalost, cela ova godina je ponovo bila obojena koronom. Mnogi naši prijatelji, poznanici, pa i javne ličnosti su, nažalost, preminuli. Što bi se možda desilo i u normalnim okolnostima, ali ponovo to vezujemo za koronu. I zaista se nadam da će 2022. godina biti godina u kojoj neće biti top tema broj 1 COVID. I evo, pričali smo malo i pre emisije, pročitao sam nešto ohrabrujuće, čovjek se malo hvata i za neke stvari kad čita. Direktor Svjetske zdravstvene organizacije je najavio da će vjerovatno 2022. godina biti kraj pandemije. Ne znam na osnovu kojih informacija i činjenica, ali evo, ja se nadam da će tako biti. Svi se nadamo. Da budemo malo vedri, ali bilo je tu mnogo i lepih stvari, i ovu 2021. pamtićemo po nekim dobrim stvarima. Ajde da počnemo od toga da kao neko ko vodi grad, kako ćete vi kao neko ko je na čelu jednog grada pamtiti ovu 2021. Mnogo toga je urađeno. Pa jeste, ja mislim da je 2021. godina, bar za mene kao gradonačelnika i za gradsku upravu, pored toga što naravno brinemo o svemu, ostaće godine upamćena po mnogim radovima koje smo pokrenuli. Ja volim da kažem da često ljudi i ne treba da razmišljaju o tome kako radi javni komunalni sektor, jer zamislite sad da razmišljaju o tome da nestane struje ili da nemamo vode kad se ljudi pripremaju za novu godinu. To bi bila mala katastrofa. Ovako kad ne primećuju, to znači da je sve u redu. A sa druge strane, kad rešavate infrastrukturu i kad odete na teren, kad vidite da su ljudi zadovoljni, onda imate i vi taj osjećaj zadovoljstva. Jer mnogi profesije imaju prednosti i mane, i bavljenje ovim mojim poslom sigurno ima mnogo mana, ali jedna od prednosti je da kada nešto zacrtate, kada nešto obećate ljudima, kada uočite neki problem i kada utičete na to da se on reši, osetite neko zadovoljstvo. I malo je profesija u životu gde možete neki projekat da gledate od početka kako se rađa od ideje do projekata i do same realizacije. A ove godine je bilo mnogo projekata. Ono što ću ja sigurno pamtiti jeste početak gradnje plivačkog kompleksa, kupovina hotela Stadion, uopšte čitavog tog kompleksa na Stadionu, i kupovina umetničkih dela.
ta umetnička dela su godinama bila vlasništvo 1. maja, pa na neki način i vlasništvo grada, jer smo živjeli u socijalizmu, pa smo i fabriku zamišljali kao da je vlasništvo svih nas. Onda kad je došla privatizacija, došlo je do opasnosti možda da to neko kupi, neko od kolekcionara, neko ko vidi to kao materijalnu dobit, neko kao novac. Jer ovo što smo mi procenili ili procenili neki ljudi koji se bave nekretninama, ja mislim da je to daleko, daleko podcenjena vrednost. Sa sve hotelom i sva umetnička dela, 25 miliona dinara, to je 200.000 eura, ja mislim da samo ova suza na trgu ovog japanskog skulptura vredi toliko. Moći ćemo da se divimo tim delima kada budu postavljena negde na javnim mestima, kada izađete iz uloge gradonačelnika, iz te profesije, kako ćete vi lično pamtiti ovu godinu? Potpuno mi je obična godina. Ništa neobično se nije desilo, tako da pamtit ću je više kao gradonačelnik. Ali kada, ono što kažu za novinare, naš posao zapravo nikada ne prestaje, nije to ono radno vreme od 8 do 4, da. A i vaš posao, boga mi, nikad nije od 8 do 4. I kada imate slobodnog vremena, da li se posvetite nekom hobiju, imate li neki hobi? Znam da čitate i o tome smo pričali i minulih godina. Da, volim da pročitam dobru knjigu i volim da pešačem. I mislim da svi treba da pešače. Neko može da pešači dok ide u trgovinu ili na pijac, neko kejom, neko divnom prirodom. Ja koristim sve te, da kažem, načine pešačenja i volim zaista da pešačim, to mi je hobi, ali gde god odem, pa čak i na bazenu, sam to doživljavao pod tušem, ljudi me nešto pitaju. Tako da uvek negde posao prati za pešačenje, vas potpuno razumem. Ja eto mogu takođe svima da preporučim, Kej je idealno mesto da posvetite sat vremena ovom, recimo, hobiju. Kej po defaultu, da. A vi uvek imate slobodni, da. Neka, da kažem, veća destinacija. Znači i neke zaobilazne rute da vas ne presetaju ljudi i zaustavljaju. Da, skoro sam se peo tamo na Crnom vrhu kod tvrđave, ovako i srećen jednog čoveka i sad prvo pitam ono na piratski, odakle pa ti, nisam prepoznao ko je, a on, sorry, kažem, odakle ste vi? On mi odgovara ponovo engleskom, onda smo se razumeli da je čovek ovde u Frontexu radi, na granici, upalio telefon i stavio ranac na leđe i pešač, inače Nemac. Tako da možete svuda da sretnete interesantne ljude. Da. Eto, pomenuli ste tvrđavu, počeli rekonstrukcija tvrđave, zaista to je nešto što je veoma važno za Piroćance, za Pirot uopšte, važna turistička atrakcija. Jeste, to je i simbolički po meni, renoviranje tvrđave, rekonstrukcija keja, to su neke stvari koje smo uradili i simbolički da se vidi preporod našeg grada i da se vidi obnova našeg grada. Tvrđa nam je bila zapuštena, o keju da ne pričamo, pored toga naravno sa strane i ne samo obnova, nego i izgradnje mnogih objekata. A tvrđava jeste jedan od simbola našeg grada, pogotovo zato što se nalazi na ulazu u grad i mi smo polako kroz etape i rekonstrukcija ovog prilaznog parka, rekonstrukcija same tvrđave, dogradnja nekih sadržaja, sada ćemo malo dopuniti to sadržajima, pa hoćemo da uradimo parking, pa u nekom narednom periodu još više sadržaja, da potpuno učinimo tvrđavu atraktivnim, da neko ko dođe jednom, ne misli da je video sve i da kaže ja sam tu bio, nego da ga zainteresuje da se ponovo vrati. Da, vole ljudi Pirotsku tvrđavu i recimo mene kad god neko pita ili dođe sa strane u Pirot, kaže hoćemo li na tvrđavu ili odvedi me na tvrđavu. Ima mnogo turista i danas, ja sam to uspeo da čujem i bugarski i engleski jezik dok sam šetao pre podne gradom. Vole ljudi da dođu u Pirot. To je sjajno, znači nama nedostaju sad turisti sa strane, ima ih, ali u daleko mnogom broju od onoga što bi mi želeli. Evo i sad pogledajte kako se organizuje Nova godina u gradu, samo dva restorana, dakle, inače bi bili svi restorani puni i to verovatno pola naših ljudi, pola iz inostranstva. I to nam fali. Velika je stvar što imamo, ja uvijek kažem, i taj Tiger Tires koji takođe zbog posla dolaze mnogo ljudi sa strane, iz čitavog sveta. U poslednje vreme dolaze ljudi, kao što sad rekao, za ovog iz Frontexa, iz Bogranice, nekoliko destinacija, Česi, Austrijanci, Nemci, naravno naši prijatelji Bugari, i to je veoma dobra stvar. Ja sam, onako kad smo, čini mi se, asfaltirali Gradišnicu, pa su ljudi hteli da organizuju jedan ručak u nekoj kući sa velikim dvorištom, ja vidim lepo uređena kuća, kažem, čime se vi bavite? Pa kaže, izdajem sobe.
koji gledajte sobe, kaže na bookingu, odakle su vam gosti? Pa kaže Česi, Poljaci, čak smo imali Amerikanci. Rekao, svaka čast, to je fenomenalna stvar. Znači, ljudi nađe na bookingu, pozivu, ne znam, ka Crnom moru, nađe destinaciju, a Pirot je tu zgodna destinacija za to. Pored toga vide malo i Staru planinu, Stara planina je tek resurs i mislim da smo mnogo dobre stvari uradili što smo ove godine podržali obnovu seoskih kuća, podizanje turističkih kapaciteta, to ćemo raditi i sledeće godine. Dakle, i to se nastavlja, ova novina će prerasti, odnosno bit će nastavljeni u 2022. Nije nam samo cilj da podignemo broj kreveta, nego i da malo podignemo kvalitet smeštaja. To nam je možda za sledeću godinu i prevashodni cilj. Šta volite da poklonite svojim partnerima, saradnicima? Htjela sam najprve vas pitam šta preporučujete da posete u Pirotu, ali smo eto čuli šta vam je ono što vam je najinteresantnije i na kojim poljima će se dalje raditi, a šta volite da im pripremite kao poklon i šta ih ono najviše iznenadi? Pa ako govorimo o poklonu protokolarnog tipa, na primjer za neke diplomate, to mora da bude vezano za Pirot, dakle, ili ćilim, ili neka grnčarija sa motivom ćilima, ili od hrane onda obavezno peglana kobasica ili kačkavalj, ili piće neko. Ako je poklon za prijatelje, onda možemo i o raznim drugim stvarima da pričamo, i o nekoj knjizi i tako dalje. Ili se interesuju da saznaju poreklo, da saznaju šta znači, šta nama predstavlja pirotski ćilim, na primjer? Kako ne. Prvo, za te ručne radove i rukotvorine, u svetu vlada veliko interesovanje i naravno da ljudi vole da čuju i kako je to nastalo i zbog čega i odakle. Čitava priča oko toga možda se složi. A sad kad ste me pitali šta preporučujem da vidim, bio mi interesantan odgovor prošlog američkog ambasadora koji je imao kad sam ja trebao da idem u Ameriku i on samo kaže, samo vlada nema da me pita šta da vidim u Americi. A ja kažem, a zašto? Pa kaže, kad me ljudi pitaju, to je kao kad bi vi pitali, evo nas, šta da vide u Evropi. Amerika je toliko velika da možete da vidite, ne znam, i Los Angeles, i Arizonu, i New York. Pirot nije toliko veliki, naravno, i kada vas pita neko šta da vidite u Pirotu, tu su destinacije, kao što smo rekli, i tvrđava, i Kej, i mnoge atrakcije na Staroj planini, počeo od vodopada, do nekih tura za šetnju, i selo Gostuša, i Dojkinci, i Topli Do, i mnogo toga može da se vidi u Pirotu. Naravno, tu treba da uzmemo neku turističku ponudu koju daju i Bela Palanka i Babušnica i Dimitrovod, ne treba zaboraviti ni njih, i oni imaju taj gastronomski turizam. U Pirotu uvijek može da se dobro pojede, što ljudi itekako znaju. Tako da imamo materijala da širimo turizam. Nekad smo bili čisto industrijski grad, tranzitni grad, a ja stalno pričam, evo već decenije i po uporno, da možemo da budemo sportsko-turističko-rekreativni centar ovog dela Srbije. I mislim da možemo. I pretpostavljam da je saradnja među lokalnim samoupravama jedna od osnova toga. Da ovo bude ceo region kao takav centar. Ostajete sa nama u studiju da vidimo samo šta su gledaocima poručili predsednici opština okruga za novu 2022. godinu. Svim građanima opštine Babušnica i Pirotskog okruga čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike. Želim puno dobrog zdravlja i puno uspeha na ličnom i profesionalnom planu. U građanima opštine Dimitrovod, ali i građanima Pirotskog upravnog okruga, želim srećnu novu godinu, da u ovim pandemijskim godinama sačuvaju svoje zdravlje, da budu srećni, uspešni u onome što rade sa svojom porodicom i da se nadamo bolje. I nadam se da ćemo u narednoj godini pre svega svi imati dobro zdravlje, sreće, uspeha, da ćemo se svi posvetiti i građani, i mi iz lokalnog rukovodstva, iz celog okruga, da radimo korist naših građana, da im budemo na usluzi i da jednostavno samo zajednički možemo da dođemo do ostvarenja svih naših ciljeva, to je bolji život svih građana Pirotskog okruga. Čuli smo šta su našim gledalcima poželjeli predsednici opštine okruga. Koja je vaša čestitka i želja za sve Piroćanice? Pa ja im želim da COVID ne bude top tema. Evo, mislim da bi to bilo dovoljno. Da nam ne bude tema broj 1 i mislim da će godina već biti sjajna. S druge strane,
ajde iskoristim i tu priliku da nešto pametno kažem. Mislim da svi mi u svakoj situaciji možemo da nađemo nešto što je dobro ili nešto što je loše. Kad je Denis rekao da volim da čitam, evo da citiram mudrog starca Pajsija, Svetogorca. Zovu ga starac zato što je pametan, tako želimo da kažemo kad je neko star već pametan, da ljude deli na pčele i na muve. I pčele da ih pustite na smetlište, naći će neki cvet kome se raduje, a muvu da pustite u najdivniju baštu, naći će neki izmet, inače nešto loše. Pa sad da svi izaberemo, da li hoćemo da budemo muvi ili pčela. Tako da u svakom danu sledeće godine ljudima želim da nađu nešto lepo. I za kraj, evo da vas pitam, šta je po vama događaj godine od ovih naših 12 predloga? Ja sam lepo pogledao predloge, drago mi je da ima iz oblasti sporta, infrastrukture, kulture i vaša novinarka je tu negde u vrhu. Za mene lično bi bilo početak izgradnje bazena, ali mislim da će to biti sledeće godine kad ga otvorimo, tako da ću, da ću glasati koji većina vaših gledalaca za otvaranje tržnog centra, jer mislim da je to sadržaj koji je nedostaje o gradu, da je to još jedan sadržaj koji je grad dobio i evo sad možemo da kažemo da imamo i tržni centar. Godinama smo nešto kao kukali, neće Pirot biti baš veliki grad ako moramo da za nešto što želimo da kupimo odlazimo van Pirota, sad imamo i to. Sad ne moramo više da odlazimo van Pirota, sve imamo na jednom mestu. Dobro, lepo je lakše. Da se putuje, ali lepo je, ali zbog da kupovine, sve, da. Evo, možemo to da obavimo i ovde. Uštedit ćemo makar za gorivo i put, da se kupi još nešto. Možemo da proglasimo. Možemo, da, ti imaš rezultate. Što je ove godine, događaj godine, to je upravo otvaranje Pulse Shopping centra u Pirotu. Moram da kažem da je bilo zaista mnogo glasova i da drugo mesto negde dele predlozi koji se odnose na investicije u gradu i selima, Stara planina kao omiljena turistička destinacija i tu je i Zlatna Nika koju je Vanja Mijalko osvojila na Interferu, dakle mnogo je glasova, ali je pobedilo otvaranje tržnog centra. Da. A gradonačelniče, hvala vam mnogo još jednom na ovom gostovanju i vidjet ćemo se pa već prvih dana 2022. Pa evo već 2. januara da. Idemo ponovo tradicionalno ja i direktor vodovoda u porodilište. Nadam se ćemo tamo vidjeti neke brojeve koje nas neće obeshrabriti, ali da tako bude, nadamo se da će 2022. godina mnogo bolje biti i na tom polju. Hvala mnogo. Hvala još vama. Jednom. Hvala. Marija, mi nastavljamo sada sa čestitkama, je li tako? Tako je, da napravimo pauzu, a onda ćemo videti kome idu svi ovi pokloni. Ostanite s nama.